Carica mama ovo da mi radi, rekao bih joj jaj, ćao. Car se ispovedao, Dragojevići sve čuli, pa ga ismejali pojedini za drugari rano jutros nisu mogli da spavaju, pa su se okupili u pušionici. Dejan i Dalila Dragojević su došli na jednu cigaretu, dok je Filip car pred Zolom i Tarom otvarao dušu o odnosu sa Majom Marinković. Toliko sam toga doživeo u životu, trauma i asteriskanja. Mene ovo muči, ne osjećam se dobro. Kune se pa sutra sve isto, govorio je car, dok su Dalila i Dejan stajali na vratima pušionice. Jao, brate, nasmejao se Dejan iz sveg glasa. Kada su Dragojevići otišli, car je nastavio, ono sa Janjušem je nju dosta poremetilo, nisi isti kad doživiš neke stvari, govorio je Zola. Ponašam se sa njom najbolje što mogu, najbolji sam u odnosu na sve devojke. Niti se sprdam sa nekim, niti nešto radim. Meni neko drugi ovo da radi, da je, meni ovo Dalila uradila, bilo bi vređanje na maks, kod Irme u krevet bih legao u krevet, ako ne bih imao da budem sa kim, nego mi je sada žao. Meni mama ovo da radi, spakovao bih kofere i rekao hajde zdravo. Bili smo prijatelji 10 meseci, pa ne mogu da batalim tek tako, rekao je car, ne razumem taj odnos. Jednom sam dobila šamar i nikada nisam to prevazišla, rekla je Tara. Znate li vi šta sam ja njoj radio napolju, posvećivao joj vreme, vodio je kod mojih, lečio ta njena ludila, nastavio je car. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.